Evo sad prava jedna letnja priča u ovoj letnjoj vikendici ovde na Peskari. Pridružile su mi se divne dame koje nam dolaze iz opštine Nova Crnja. Naime, dame su članice i jedna je vlasnica i koreograf plesnog studija Ideal iz Srpske Crnje. One postoje i funkcionišu i rade, ali tako već punih 15 godina. Osvajale su brojne nagrade, brojne medalje, putovale svuda po svetu. Imamo više nego dovoljno, da kažem, tema i razloga, ali tako što su one danas sa nama. Tamara Kudakova, dobrodošli. Inače, evo, čelnica, ali tako, ispred ovog kluba. A sa nama su i devojke Nikolija Ninković, Lara Bogaroški i Marina Milankova. Sam sve dobro zapisala, predstavila, jesam. Dobrodošli svi. Lepo izgledate, pre svega. Mislim, negdje to se tako podrazumeva kad se bavite plesom, da vodite računa o svom fizičkom izgledu. To ide jedno s drugim, jel da? Da. Samo lepe mogu da se bave plesom. A i negde ples, ja mislim da je još više prolepša ženu. Jeste, oplemenjuje, čini ženu gracioznom, uvek spremnom. Tamara, vi ste, da krenemo tako od vas, naravno, vi ste davno, još 90. godine došli iz Ukrajine. Ovde, očigledno da ste pronašli tako svoju sreću, čim ste sve ove godine ovde, a već 15, kao što rekao, radite sa ovim divnim devojkama. Imate danas oko 70, ali tako, članova u svom klubu. Šta vas je to motivisalo da se bavite time? Da li ste se i ranije, dok ste bili mlađi i u Ukrajini, bavili plesom? Pa kao prvo, ples mi je profesija. Prva profesija i prva ljubav, zanimanje. Ja sam od 5 godina trenirala ritmičku gimnastiku, do 16 i master sporta sam. Bila sam u reprezentaciji Ukrajine po Dinamo, tako se to kaže. Posle toga sam upisala srednju umetničku školu, završila za koreografa, misleći da ću postati trener koreograf. I posle zaljubila se u ples i onda mi ples odvukao. Završila sam Akademiju umetnosti u Kijevu i ja sam diplomirani koreograf. Volim pokret. Znači, to je vama i posao i ljubav, što bi se rekao, sve u jednom. Da, nije hobi samo. Ne, to mi je i prvo ljubav, pa onda ljubav koja je prešla u zanimanje, a najlepše kad radiš ono što voliš. Tu nema greške, kažu, da. Nema greške i da je to veliki luksuz i poklon tako od sudbene, od života, da se baviš onim što voliš. A smijem da pitam vas, šta vas je onda dovelo ovde iz Kijeva, tako iz Ukrajine? Pa isto tako, ples doveo iz Ukrajine i onda upoznala sam supruga ovde i tako strašno sam se zaljubila. Oće, naši muškarci su opasni, mnogo žena sam ja ovdje imala u emisiji koje su zbog ljubavi prelazile i okeane, sve, ništa nije bitno. Jeste, baš su opasni. Čak moja babuška rekla, nije mogla da nađe muža u Sovjetskom savjezu, nego otišla u Jugoslaviju, tada je bila Jugoslavija, da. Imam decu, imam sina 27 godina, čerku 22 godine, sin... Pošto sam i profesor ruskog jezika i predajem u osnovnoj školi u srednjoj, u Srpskoj Crni i u Radojevo. Sin mi kolega, radi sa mnom u srednjoj školi, čerka studira na Akademiji umetnosti, harfu. Umetnica je na majku, je li tako? Da. A da li se plesom bavi? Maša se zove. Ona je živjela u Kijevu, u Ukrajini, 10 godina i tamo se bavila plesom i harfom. I danas htjela da dođe ovde, ali bila sprečena. Nadam se da ćemo sledeći put i upoznati i razgovarati i sa njom. Sve to negde išlo svojim tokom, što se kaže kod vas. Međutim, kada ste došli ovde, koliko se taj pristup plesu razlikovao od onog koji ste možda navikli u Ukrajini? Ukrajina, kao i bivši Sovjetski savez, to su zemlje koje jako mnogo daju na razvoj umetnosti i sporta, što nije baš pravilo u Srbiji na to vreme. I onda mi smo došli ovde, takvi kao ja, da otprilike dižemo nivo. Bravo, jeste. Sad tako neskromno, ali šalim se. I koliko se imamo danas i ovde priliku da imamo tri vaše devojke, koliko su talentovane naše devojke za ples? Svaka devojka je talentovana. Koliko je uopšte u tom plesu važan taj talent? Pretpostavljam da je bitno da imate ipak osjećaj za ritam, što se kaže. Da, dete mora da bude, devojčica mora po meni, da bude i lepa, lepo građena, potencijalno lepo građena.
onda da bude muzikalna, da ima dobar osjećaj za ritam i onda uz rad dugogodišnji, mnogočasovni, onda se napravi kvalitet, onda dođe do izražaja, sve se pokaže, onda u plesu počinje da se uživa, a to je najbitnije. Kao u svemu u životu, dok ne uživaš, džabe. Jeste, da. Oseti se to što se kaže, ako radiš samo da bi radio. Da, ajde da malo čujemo devojke. Nikolija, je li tako? Jeste. Nikolija, ti isto već 10 godina, je tako, si jeste, u klubu? Jeste, 10 godina. Da, znaš, što znači da ti se dopada, jel da? Pa, svidelo mi se od početka. Šta je to što te privuklo da se baviš plesom? Pa, naš koreograf, sam po sebi, Tamara, uvek je bila simpatična i... Potpuno te razumem. Uvek nas je privlačila, imala je fantastičnu energiju, pogotovo kad smo mi bile mlađe, uvek nam je... govorila kako smo male, da gledamo šta ostali rade, kako starije rade. Mm-hmm. Mi smo uvek gledali na starije kao na neke uzore i tako smo i mi postale mm-hmm. ovakve kakve smo sada. A kako izgledaju ti vaši, ajde kažem, treninzi, časovi plesa? Pa, jel bude naporno? Bude naporno, pogotovo kada imamo takmičenje ispred nas. Mm-hmm. Treniramo 3 puta nedeljno, po sat vremena, nekad ostajemo i duže. Ali eto. Mm-hmm, dobro, ajde da čujemo dalje Laru. I Lara isto 10 godina, da? Da, 10 plesačica. Godina. Sad kad onako se osvrneš na ovih 10 godina, ovu deceniju, tako, šta ti onako prvo pada na pamet kada je plesi ovaj klub u pitanju? Čega se najviše sećaš? Pa, uvek prvo pomislim na naše razgovore na plesu. Mi smo pre svega, pre tog treniranja, mi smo se vrlo dobro upoznale i oduvek smo nekako, mi smo kao neka mala porodica otprilike. Mm-hmm. I tačno se vidi neka ljubav koja je tako između nas svih. Pa divno, divno. A što se samog plesa tiče, vi ste dosta, kao što sam rekla, u samoj najavi nastupali, takmičili se u inostranstvu. Da, jesmo. Mnogo država smo obišle, osvajale prva mesta, ne uvek, ali uglavnom su to bila prva mesta i eto. Jeste, pretpostavljam da vas je Tamara naučila da nekad, tako, odnosno kako treba prihvatiti i poraz i kad ne budete najbolje i kad ne pobedite? Naravno da nas je naučila i ona je sa nama zajedno radila na tome da naučimo da se ne razočaramo ako mm-hmm. ne budemo prvo mesto i mi smo eto samim tim postale takve da nam nije ni toliko jako bitno koje ćemo mesto osvojiti nego da smo mi zajedno i eto, da smo mm-hmm. zadovoljne. Jel postoji neki ples, neka koreografija koja te je posebno draga? Posebno mi je draga poslednja koreografija, Bagdad, zato što je nekako ističe našu ženstvenost i kostimi su nam isto eto, jako lepi. Mislim da se svima ta koreografija najviše sviđa. Sada meni jako žao, danas evo nismo u studiju u ovim uslovima, ne možete da nam pokažete na licu mesta, ali snimak ćemo videti, jel da? Da. Dobro, i da čujemo Marinu. Isto, Marina Milankov, 10 godina da. U klubu. Ja se sećaš pre 10 godina šta te to privuklo da se baviš plesom? Pa isto kao i Nikoliju i pretpostavljam Laru, Tamarina energija, ona je od uvek znala sa decom da radi mm-hmm. i to mi se svidalo i to me zadržalo vi ste u klubu. Hvalile Tamaru, potpuno opravdano, međutim ili ima nekad onako da je stroga možda, da viče? Pa naravno. Sam ubala pitanje, jel? Zna da bude, jel da? Ima svoje da, momente, da. Naravno. Kao e, pretpostavljam, kada ne slušate, jel? Pa da. A zanima me, sa kakvom energijom odlazite na taj trening? Da li to shvatate kao obavezu, kao ne znam, uglavnom deca kad idu u školu, ili da to je obaveza, malo ko baš ide s nekom ljubavlju, a kakav je pristup vaš plesu? Uglavnom odlazimo pa puni, tako je, radosno, ne smatramo to kao neku obavezu, mm-hmm. pod moranjem, mislim, to je naša želja. Da, a sad u toku leta, ali imate neku pauzu ili... Pa ili... malu pauzu imamo, mm-hmm. već u avgustu krećemo sa pripremama za takmičenje, za novu sezonu. I... Mm-hmm. E, dobro, Tamara, kada smo kod takmičenja, vi ste ona čuvena ekipa koja je trebala u Hollywood da stigne, međutim nije. Da, jel, nažalost, da? I to je bilo... To je bilo naše prvo ozbiljno takmičenje u Rijeci, evropsko prvenstvo. I tu smo imali paklene pripreme. Neka deca su padala i u nesvest. Ja to tako znam da napravim. Da svi popadaju u nesvest. I onda prvo smo ušli tamo u polufinale, pa u finale, onda u Star Night. I posle smo dobili listu da smo jedina formacija iz Srbije koja je prošla na svjetsko prvenstvo u Hollywoodu.
I tu je počelo. To je treba posebna emisija da se napravi o tom putovanju. Koje se na kraju nije ni desilo. Da, zalaganju roditelja i da. Sve. Tada, sad nećemo sa politikom to da mešamo, ali država prosto nije mogla da isprati financijski. To su bile 24 devojčice, 24 avionske karte za Sjedinjene Američke Države, smeštaj, hrana, sve to tako i trebalo nam je mnogo miliona, a mi smo dobili samo jedan deseti deo toga i tako bilo malo žao, ali možda će se ostvariti ponovo tako nešto. Da, da li imate s toga za neki naredni takmičarski period ambicije, koje bi to bile? Da, imamo isplanirano sad odlazak za Prag u novembru mjesecu. Ove devojke dobili su nagradu na UMAG Openu, koje je bilo kojeg mjeseca? Maja mjeseca ove godine, da idu u Amsterdam. Jedna grupa iz Aleksandrova, oni treba da idu u Rimini u maju mjesecu. I u Srbiji imamo mnogo takmičenja koje možemo za sad da pratimo, pošto to zahteva i financijsku podršku koju imamo od opštine. Sad moram i njih da pohvalim. I, naravno, ako su zaslužili, da, trebamo da, jeste. Da, da, zaslužili i opština i predsjednik opštine. I onda posle svaka sezona završava se koncertom godišnjim i odlaskom na more. Tako, vi ste se sad vratili s mora, što da, bi se i vidi po boji. Da, ja sam se vratila s more. Prvi put da su devojke, pošto imali su upis, nisu otišli sa mnom na more. A išli ste zajedno i na letovanje? Uvek idemo zajedno i na letovanje. Pa vi ste zaista kao jedna porodica, prava. Jesmo, jesmo. I devojke su bili malo skromne kad ste pitali da li vičem je tako, vičem je teka kao na svoju rođenu djecu. Da, Tamara, međutim, eto, rekli smo, financije veoma često su ne samo kod vas u svim, ili tako, sportskim klubovima problem, ili tako da se i postignu određeni potencijalni rezultati. Da li vam to nekad ruši snove i ambicije koje možete imati? Nema ne? Te sile koje može da nas ruši snove. Ne, ne. Ja mislim, ja sam ovako kao rukovodilac kluba, zadovoljna sam. I mislim, ako roditelji hoće, uvijek se nađe. Pa kao i za svoju porodicu, ako hoću da mi dete napreduje, moje dete lično, ja ću se truditi i naćemo neki izlaz. E gde pronalazite toliko inspiraciju svih ovih decenija da se bavite? Prvo sobom ples, sopstvenim plesom, potom i u radu sa decom. Evo, čuli smo, deca kažu da imate odličan pristup upravo i deci. Pa tako treba da se rodiš, ništa drugo. Pa da. Da li biste nekad menjali da budete nešto drugo? Ja bi samo da imam još jednu kao ja. Aha. Sestru bliznakinju, da malo podelite. Da podelite posao. A je li ima u ovim devojkama neka potencijalna naslednica vaša? Ja znate, to je meni lično jako veliki problem. Znači, 15 godina klub postoji. To je sad postoje devojke koje su udate, imaju decu, koje su jako radne, talentovane, koje bi mogli da naslede mene i da mi pomažu. Pošto imam decu od 3 godine pa do sve nekad 19. Ali, pošto to su izuzetna deca, oni su i odlični, skoro svaka devojčica ima odličan uspeh. Pošto ja tako skoro i ne dozvoljavam da to imaju loš uspeh u školi, onda to povlače iz ostanke, roditelji kažnjavaju. Oni odlaze na fakultete i onda nema ih. Nema ih, ne vrate se. Nema naslednika, da. Da. To je dobro što odlaze i dobro što se ne vraćaju, ipak smo malo onako ruralna sredina. Pa. Dobro, vidite da. Kako ste se vi snašli tu? Vama je lepo. Da. Ovo je bilo ovako sa znakom pitanja. Da. Da. Hvala vam puno što ste danas bile moje gošće. Hvala vam. Hvala što ste nas pozvali. E sad, imat ćemo prilike za danas tako na snimku, bar da vidimo kako vi to radite, kako plešete i puno uspeha vam želim u narednoj sezoni i vidimo se možda sledeći put kada se okitite nekom medaljom. Jel može da dođete? Da. Hvala vam.